U okviru Dečije nedelje troje mališana izdvojenog odeljenja osnovne škole u Crvenoj Gori danas je posjetio zamenik predsjednika opštine Ivanjica Momčilo Mitrović. Jovana, Slađana i Petar iskreno su se obradovali poseti i poklonima, a u jednočasovnom razgovoru pričali su o tome šta bi voleli da budu kada odrastu i koliko se raduju što će uskoro pohađati škole gde ima puno drugara. Jeste vi svi isti rata? Ne. Ko je koji rata? Slađa? Joca? Pero. Najstariji. Da li vas je učiteljica obavestila ko će vam danas doći? Ne znate ko vam bi bio? Da. Zamenik predsjednika. I jel vas često tako neko posećuje ili ne? Ne. A šta bi ti volila da budeš kad porasteš? Učiteljica. A ti šta bi volila? Da radim u banci. Policajac. Učiteljica Milka Radivojević kaže da je za mališane tokom Dečije nedelje organizovano niz aktivnosti, ali se oni ipak najviše obraduju kada im neko dođe u posetu. Danas je u našoj školi planirana aktivnost Dan otvorenih vrata i u vezi sa tim zahvalila bih se predstavnicima lokalne samouprave i naravno lokalnim medijima na poseti. Danas ste gosti ovde kod nas u izdvojenom odeljenju matične škole u Međurečju i drago nam je što ste došli i naravno da vam se zahvalimo i zahvaljujem se u svoje lično ime i u ime učenika na poklonima koje ste za njih doneli. Mi u školi prosto smo navikli na takav sistem rada na terenu, znači imamo više razreda. To ima svoje prednosti, ima tri su učenika, naravno bilo bi mnogo bolje da je više učenika, jer i deci bi bilo lepše, imali bi svoje vršnjake u okruženju, imali bi više prijatelja, ali jednostavno sa tri učenika dovoljno je vremena da se svakom od učenika posveti, upućeni smo jedni na druge, tako da nam dani prolaze prijatno. Deca putuju koliko kilometara do škole? Brat i sestra, oni su tu u blizini, učenici su trećeg i četvrtog razreda, oni putuju 1 kilometar, a devojčica je malo više udaljena, ona živi u naselju Zarići. Jel ima problema zimi kada padne sneg? Ne, ne većih problema, dogode se neke situacije, ali lako ih prevaziđemo, tako da nema većih problema u putovanju. Naredne godine u ovoj četvorogodišnjoj školi ostaće samo dva učenika, Jovana i Slađana. Kažu sve uslove za školovanje imaju, ali im nedostaje više drugara, pa im ovakve posete puno znače.